Legenice moje večeras u 21 čas ili u 9 sati, znači za sat vremena počinje moja prva emisija sa Mehmedalijom Karamujićem. Svi znate ko je taj čovjek, koliko se ga spominje u realitiju i šta je istina, šta nije istina, pogotovo što se tiče ove sezone. Ko je on, šta radi, kakvo je lečenje Kur'anom, šta je rukija, kako žive šeitani, šta se radi, šta se dešava. Sve što vas zanima moći ćete da čujete baš u toj emisiji i mislim da će biti jako dobro, tako da pozivam vas sve da odete na Hajpov profil i bit će premijera moje emisije večeras u 9. Znači ponavljam vam sve, na mom Instagramu i na Hajpovom Instagram profilu moći ćete da nađete sve moguće što vas zanima i linkove i ostalo, tako da zapratite Hajp, pratite sve moguće dešavanja koje se trenutno dešavaju, ono što je najaktuelnije. Ja vas ljubim, pozdravljam i zanimaju me vaši komentari, tako da budite večeras uz mene.